Trenutno su mediji, u medijima jako gledani reality programi. Da li mislite da šefovi tih TV kuća sablažnjavaju narod koji to prati? Svako ima slobodnu volju da bira šta će da gleda i da se zatupljuje ili ne. I da li se slažete da će deo odgovornosti snositi šefovi tih projekata? Pa znaš kako, u demokratiji ti ne možeš da ukineš reality. Ne možeš da zabraniš. Ti ne možeš u demokratiji zabraniš sve oblike, mislim, zavisi koliko je narod moralno posrno. Ti ne možeš da zabraniš mnoge oblike nemoralnog ponašanja. I onda, to je sad pitanje i političko i moralno. Znači, reality program donosi veliki, veliki novac. Ti si sad u žabokrečini demokratije, gde moraš da dopustiš sve oblike nemorala. Da li bolje da onda neko ko je patriota organizuje reality već kad već to postoji, da uzima novac pa da, ili da taj reality koristi za nešto pametno. Znaš, ovi izgoveđe opozicije prigovaraju što, na primjer, kad ide, ne znam, zadruga, onda u sred tamo bude zadruga, ono, blejanje, ovo, ono, i onda budu vesti i u vestima, znaš, oni si gledaju zadrugovi buzdovani, i onda u sred tog programa goveđeg idu vesti. I u vestima se spominje predsjednik Srbije. I kaže, evo, pole kako predsjednik Srbije zloupotrebljava reality. Jer koristi reality kad se najviše gleda, oni vesti njega, ono, forsiraju, razumeš? Tako da ti možeš da koristiš reality, eto, na takav način da promovišeš čoveka koji je patriot. Sad će neko da to prigovara. Mi živimo, mislim, mi smo poluokupirana država. Vlast ima vezane ruke za mnoga pitanja, ali to ne možeš ti da objasniš šupljoglavcima. Najviše što vlast može, to je da kupuje mir u ovom trenutku. I to je pitanje još koliko će dugo moći da kupuje. To je pitanje još koliko će dugo moći da kupuje, razumeš, mislim, tako da mi treba da iskoristimo ovaj mir. Ko neće gleda reality, nek promeni kanal. Najbolje da kući nemaš televizor, nego da se informišeš preko interneta. Tako da u demokratiji jesu svi oblici satanizacije naroda legalizovani. I to su pravila. Zašto smo mi bombardovani? Pa da bi nam se nametnuo reality. Da bi nam se nametnuo taj sistem vrednosti. Nakon bombardovanja, nakon okupacije 5. oktobra, nama su uvedeni svi ti najstrašniji oblici nemorala. Promocija gej kulture, gej parade, reality. Evo, javljaju mi se klinci iz škole, javljaju mi se jedan, kaže, Miroljube, ja sećam, kaže, tamo 99. godine, 98. kad sam bio u školi, kaže, nastavnica, direktorka škole je bila neka koja je iz Socijalističke partije Srbije, Slobodana Miloševića. I nju su napadali, pljuvali ova goveđa opozicija tada koja je rušila Miloševića. A kaže, znaš ti, kaže, ja sam bio išao u srednju školu za vreme Miloševića i kad su došli do Smalije. Posle 5. oktobra, kaže, nama su u školi nudili časopise koji su sva deca kupovala. Časopisi gde se promovisala gej kultura, kako da ulazimo u predbračne odnose, seksualno vaspitanje, kao ono, promocija nemorala. Znači, kaže, to je Sodom i Gomor, kaže. Kaže, ono je bio raj za vreme Slobe Miloševića. Kako je to krenulo za vreme Dosmanlija? Sada te Dosmanlije koje su pukle 2012. oni sad pokušavaju da se vrate na vlast. Razumeš? Tako da, mislim, ljudi koji vode državu na čelu s predsjednikom države, oni kupuju mir. Ako to neko ne razume, on ima veliki problem. Znači, kupuje mir i ja sam pričao kako Jovan Kastriot kupovao mir. On je dao svoja tri sina u taoce. Razumeš? Da bi kupio mir, što se kasnije pokazalo kao dobitna kombinacija, jer je njegov najmlađi sin oslobodio dedovinu i napravio velike stvari. Da je on išao da ratuje protiv Sileđija, pobili bi mu svu familiju. Ne možeš ti da ratuješ protiv NATO pakta, moraš da glumiš da si s njima prijatelj, kupuješ mir, a nama još uvek dozvoljeno, evo sada, zahvaljujući ljudima koji vode državu, da mi, ko će da gleda reality, nek se zaglupljuje. Ali daj mi da radimo, da gledamo pametne stvari, jer da će Bog da obnovi teokratiju. Ali ko nije čitao Sveto pismo i ko ne razume to što pišu Sveto pismo, on ne razume kako se obnovi teokratija.
Izraelci su u Egiptu radili svakakve gadosti, ali bio onaj manji deo koji je radio pametne stvari. I zbog tog manjeg dela Bog je napravio teokratiju i ukinuo sav taj satanizam. Znači, mi sav taj satanizam ima da ukinemo preko noći. Ja sam siguran sutra kad bi se obnovila teokratija. Ti ljudi koji vode ove televizije koje puštaju realitiju, oni bi bez problema, ja znam ljude koji vode te televizije, znam ih i lično. Ja znam da bi oni vrlo rado puštali patriotski program i kulturno-umetnički program i serije i filmove Miloslava Samardžića. Razumiješ, tako da, potrebno je, mislim, ljudi koji ne znaju teologiju, oni uopšte i koji ne znaju diplomatiju. To su bezmozgovići koji ništa u životu nisu radili. Treba malo da razmišljaju o tim stvarima. Znači, pusti ti Bato Reality i Exit Festival, bavi se ti pametnim stvarima, da Bog napravi red u državi, pa ćemo mi sve to da ukinemo.